Pozdrav svim ljubiteljima dobre psihologije, ja se zovem Tanja i evo me danas sa jednim kratkim video koji se malo razlikuje od svega do sada, zato što neću da vam pričam ni o kakvoj psihološkoj temi, nego želim da ponudim vama karte koje imam, a koje želim da prodam. I sve će one biti na popustu, samo 2400 dinara. Ja sam ih skupljala tokom godina i za sve vas koji radite sa decom, koji volite da vežbate svoju intuiciju, koji prosto volite da se zabavite na žurkama, kad vam dođu prijatelji i prijateljice, možda je ovo dobra ideja za novogodišnji poklon ili za sebe ili za nekog za koga smatrate da bi mu to bilo zanimljivo. Pa da vam na brzaka predstavim, znači karte koje predstavljam, koje prodajem. Ovo je prvi, zove se Mudrost starih životinja. Svaki od ovih kompleta, pošto su originali, jel tako, vidite po kutijama, imaju karte u boji. Evo otprilike da vidite kako su lepe. I knjižicu koja je u stvari interpretacija toga. Znači to je prvi set. Mudrost životinja. Sledeći je Isceljenje sa anđelima od čuvene Doreen Virtue, koja ima bezbroj setova karata. Znači ja ih zovem anđelske karte. Kao i uvek, znači imate knjižicu, interpretaciju, a pogledajte kako su karte lepe. Potpuno su nove, očuvane. Ja od uvek imam puno setova i nikad jako pazim na njih, tako da mogu slobodno da kažem da su kao da ste ih kupili. Naravno, sad ih nemate nigde za te novce. Sledeća je boginje u svakoj ženi, opet Doreen Virtue. I evo, hoću da vam pokažem i njih. U jednom periodu života meni je ovo bio jedan od omiljenih dekova karata. Evo knjižice. A ovde suštinski imate boginje iz različitih mitologija i religija. I ispod svake, znači, imate temu i onda u knjižici imate interpretaciju. Znači, to su boginje i one su jako lepe. Karta boginja je posebno dobra za žene zato što su poruke osnažujuće i svako od nas ima određenu kombinaciju boginje u sebi, tako da ne bi bilo loše preko karata da se upozna sa njima. I evo imamo sledeći dek ili komplet karata. One se zovu magijske karte i evo njihova autorka je Lucy Cavendish. Evo je knjižica koja, čekajte da vam bar jednu knjižicu otvorim da vidite otprilike kako to izgleda, interpretacije, znači. I evo da vam pokažem kako izgledaju karte. Znači ovdje imamo pravda, sigurno putovanje, friendship i tako dalje i tako dalje. Isto su jako lepe. Pogledajte kakva im je divna pozadina. To su, znači, magijske karte. Sledeće što takođe prodajem jeste karte vezane za čakre. Vidite kako su one lepo upakovane.
Samo da vidim, zaboravila sam. Aha, ovako se izvlači. Vidite kako to izgleda. Ovako, znači imate omot. I onda imamo knjižicu. Koju hoću da vam pokažem. Vidite, čak su i u knjižici karte u boji. I imamo same karte. Evo otprilike kako to izgleda. Karte su lepe. Mislim, sve su karte lepe. Sve su one, sve su autorke koristile umetnike u osmišljavanju svojih karata. Evo da vidite kako je lepa pozadina. Devojčica sa kapuljačom i fenjerom koja ide na dugačak put. To bi bile čakre. I šta još ovde imam? Imam karte koje se odnose na human design, ali to može da interesuje samo poznavaoce toga. Imam numerički tarot i to prodajem. Ove su jeftinije, naravno. I imam i naravno ovaj numerički tarot ide sa knjigom. I prodajem karte koje se zovu magični tarot biljaka. Svevremeno sam ja bila veliki zaljubljenik u ovu priču. Evo da vidite kako izgledaju karte. Znači u uputstvima imate kako, one se posebno bacaju. Morate da pročitate ovo uputstvo. Uputstvo imamo na engleskom, na francuskom i na italijanskom. I ovako su, znači u pitanju su biljke. Jako je važno kad bacate ove tarot magijskih biljaka da vidite da li će vam pasti licem ili obrnuto i onda i značenje se menja u zavisnosti od toga kako vam karte padnu. I šta još? Aha, imam još flower therapy, pošto vi znate da se ja bavim floriterapijom, cveće je moja večna ljubav. Opet Dorine Virtue. Evo da vidite kako izgledaju one. One su mnogo lepe i one su delimično bile meni inspiracija za pravljenje mog seta balkanskih cvetnih esencija. Evo kako izgleda pozadina tih karata. I naravno evo knjižice koja objašnjava u zavisnosti od toga šta izvučete, možda poruku za taj dan ili odgovor ili usmeravanje na neko pitanje i tako dalje. To bi bilo sve. Napravit ću još jedan video, pošto prodajem i svoje psihološke igre, koje sam takođe skupljala 30 godina. I možda neko od vas bude zainteresovan. Ako ste zainteresovani za neki od ovih seta karata, pustite mi poruku u opisu svakog od ovih videa imate moj broj telefona, tako da će to biti najlakši način da komuniciramo. Do nekog sledećeg videa, puno vas pozdravljam.